šala, nije zajebanca, mislim, došlo je do ozbiljne neke situacije koje sam prešutio. Evo, šutim već 3 mjeseca. A to je... Vidi, aj molim samo, pogledaj sad ovo. Mi imamo istu sobu. Znači, on iza sada da stavi silver play button, original. Znači, Nuni, nije u redu što me kopiraš. Ja sam prvi. Znači, sad ćemo dramu da napravimo. Ok? Znači, ja sam prvi napravio ovakvu sobu. I stvarno nije u redu, poslije on sad kao nije, ja sam to vidio kod PewDiePie-a. Ej, nemoj mi te priče. Znači, stvarno nije u redu, brate, da me kopiraš. Nisi prvi koji to radi. Muđa mi je ukrao serijal ocjenjivanje setupa, prekopirao me. Ti mi je ukrao sobu. Ovo stvarno prevazilazi svaku meru. Ja te stvari više neću da trpim. Nemoj da sam te čuo da si nešto sad loše rekao. Da mi se ne da to napuši kurčine. Bude li to meni rekao? Otići ću mu tamo, znači, u visoko, napravit ću haos. Lebam se, just ne da to, ljubim te, brate. Ronaldinho i dalje zna biciklo urati, razumijete? Pit urati, ali više čovjek ne može trčati. Nema nedatore da me klipa. Evo, ista pozicija kamere. Vidi. Joj, dobro, još veličinu nije prekopirao. Moja je malo veća. Ali vidi ovo, tačno ta linija, viš? Užas. Užas. Što je djecin, sam da te vidi da sme klipu bilo šta. Nemoj, ne da, jebat šta usta je to za ovo. A pičko, jedna ona. Satrat što očaka, djeci. I on, nakon svog tog kopiranja, ima smelosti da nekome preti nešto, kao on sad nešto, kao šta. Gde si, nedatore? Evo, branim te. Možda zajedno sad, stani na moju stranu sad, ili, znaš šta je fora, ja ću sad da zadramim sa ovim ovdje gospodinom što mi kopira sobu, okej? Mogu bi ja staniš na moju stranu sad, pošto si ti u drami sa njim, ti i ja smo sad dobri. Imamo zajedničkog neprijatelja. I sad možemo da se guzimo. Mislim, da ga guzimo kao. Kontaš, zajedno.